ga ovaj ko je više kako pričao, to mi će pričati svoje, ima pravo čovjek da priča svoje, kao i svi ostali što imaju pravo da pričaju svoje i da zamera da li je neko nešto rekao ili neko ništa nije rekao. Ja kad imam konflikte, kad želim da prokomentarišem situaciju, Dalila, aj zatvori to u pušionu. Dalila? Ovaj molim. Šta kažem, nisam. Neće da priča. Ovaj ja kad imam ovaj kako se zove nešto da kažem, ja ustanem ovdje i kažem, ja sam neko ko ne ćuti ovaj, na bilo što što mi zasmeta, tako da ovaj, svi koji ćute, koji imaju ovo ili ono, da kažu, ja kad sam imao konflikt s Markom... Cijelo večer, ja toga imao... si sastani sama, svesni su i gledalcima da i vi među sobom. Je bilo prepuno licemerja. Da, mislim, a to možemo i na igri istine. I, to taman da imamo šta da... Presmešna da prosto nisam... Taman da imamo oko čega se svađamo na igri istine, da dobijemo dve pice da podelimo. Pošto je toliko vremena ostalo. Ovaj, što se tiče Marka, kada sam imao sam konflikt s njim, rekao sam šta sam imao, rekao je on meni šta je imao, šta je hteo. Ovaj, posle toga smo razgovarali kad se vratio iz magazina i izvinio mi se i, ovaj, za neke stvari, zato što on mene apsolutno nije razumeo u onom trenutku kad sam ja skočio na njega da mu objasnim šta se priča, šta se ne priča. To je stvar koju na primjer, ja Marku sam zamerio da tu samo nema, tu nema bari, ali on nije... Znači, on nema tu barijeru. Jednostavno, ti njemu ne možeš objasniti gdje je on pogrešio kad on ne razume gdje je pogrešio. Razumeš? E, posle toga je vremenom kad smo i pričali i razgovarali s konta otprilike šta je to i da se te takve stvari ne bi trebale dešavati. Dešavale su se opet, ali čovjek nema tu barijeru. Ovdje ja, kroz razna učešća od sezone 3 do dana današnjeg, sam upoznao poprilično ljudi koji nemaju tu barijeru. Ovdje su se svašta radilo i prevrtali i grobovi i ovo i ono. Tako da nije jedini koji to nema, ali to mu svakako nije opravdanje. Ovaj, to je stvar, na primjer, koja ne treba na televiziji da se dešava. Privatno, kom ćeš ništa reći, koga boli kurac. Razumeš, to, ovo je televizija. Za mene je televizija drugačija stvar. Ne ponašam se isto na televiziji, ne ponašam se isto kući. Da se ponašam isto, mnoge stvari bi vi ovdje i vidjeli i čuli od mene drugačije, ali jednostavno ne mislim da je sve za svuda. Niti se ja ložim na priče da trebam da budem iskren pa da pravim budalu ovdje od sebe. Ja nisam... To je toliko strašno, posle svih sranja koje ljudi prave. Zamisli, nisi nekom rekao mišljenje, šta mišljenje, bole me kurac. Ja nisam... Ja nisam neko... Ako je to ja nisam, zlo... Ja ću pre da prihvatim etiketu i foliranta i svega, nego da mi kažu nekdo, budi iskren, pa da praviš iskreno... Praviš sranja. Da iskreno nekog ubodeš nožem, eto iskren sam, to sam poželao u tom trenutku. Ne mislim da je to normalno, ali ko misli neka radi. Što se Marka tiče, mislim da su i komentari takvi i blaži i ovakvi i onakvi samo iz jednog razloga, zato što Marko nije maliciozan u svim svađama. Kod Marka nema malicioznosti, nema tog zla. Nema to nešto, te zle namere koja ume da bude očigledna. Nema tog katiljstva, nema toga svega. On ti kaže, jebe ti majku na kameru, sve ti jebe. Prođe i posle 5 minuta s njim možeš normalno i lepo... Znam da sam u pravu. Normalno i lepo... E, nek si rekla. Dobro, samo kog datuma zapisuj da mi znači to. Ovaj, tako da, Marko nije maliciozan, apsolutno, da se izuzmu te stvari za koje nema jednostavno barijeru, a u suštini niko nije ni savršen, nije ni škrt, nije ni neko s kim se ne može popričati. Ja kad sam ušao ovdje, rekao sam, iz polja kada sam gledao, bio si mi ekstremno zanimljiv i vrlo si inteligentan i neke stvari koje ti zapaziš, neke stvari koje zapaziš, pa veruj mi da mnogo ljudi u ovoj kući ne zapazi, ali jednostavno da si više uključeni u bilo koja dešavanja i u bilo šta, mislim da bi mnogo bolje i komentarisao i mnoge stvari drugačije video, a negde se, mislim, i bolje snašao. Jedna si od osoba koju je veza u reality unakaze. Tebe je unakazila veza ove godine. Pritom, Viktorija je vrlo pogrešan izbor za tebe, kao što si i ti za nju pogrešan izbor. Tako da, apsolutno pogrešan izbor, apsolutno pogrešno dešavanje, apsolutno pogrešno sve i upravo taj gnev i to nezadovoljstvo, ja negde mislim da su razlog svih onih tvojih psovki i tih odvratnih uvreda i tih odvratnih reči koje si ti negde izneo. Nisam to negde čuo kada sam bio na polju onih prvih meseci nešto. Ovaj, nisam čuo takve psovke, nisam čuo takve stvari. Čuo sam neke viceve, čuo sam da si drko po sobama i ostale stvari. Pošto da se radi? Pa mnogi su se i jebavali, pa šta?
Mnogi su se i drkali. I svi se jebemo napolju i svi se jebu s jedni s drugima. Ne s ovim, mislim, ljudima što se mene tiče. Ali, ti kažem, svi su to negde, ali to su neke stvari koje će se pre tebi kao muškarcu oprostiti i reći, ajde, muško je, nego mnogim ženama. Što se tiče toga da si malo više bio opušteniji ili bilo što, mnogo bi se lepše predstavio, iskreno govoreći. Ali eto, ako ništa drugo, bar sam ti jednu glavnu temu na pretresu natakao, natakario, kad je bio Era i Zorica bila, bio si. Tema, dobio si kadar, šalim se. To nisu ni stvari za pohvalu, ali jednostavno preće se tebi oprostiti nego njoj. Ali dobro, nije Viktorija tema i ja što tu da kažem da je ona tema. Ali tako da mislim da sve što se tebi negde i oprašta i sve ostalo i sve negde stvari koje ti ljudi neće zameriti su upravo zbog toga što se vidi da nisi maliciozan. Nisi zlonameran, nisi maliciozan, na samim tim nisi ni loš čovek. To je ono što imam za tebe da kažem. Što se Mimas tiče? Mimas, ja ne mislim da si gološijanka, niti mislim da si glupača. Mislim da jesi vrlo namazana, mislim da vrlo dobro znaš o realitiju, da si upoznala realiti, način funkcionisanja realitija. Mislim da si... Napolju sam upoznao jednu osobu koja ima tako neizreciv bol u kurcu za sve u životu. Ja sam neko ko generalno u životu ima bol u kurcu za sve i svašta. Razumeš? Ali ti nisi normalna. Baš zbog toga što ovde dođeš, razvedeš čoveka i boli te kurac. Ti se smeješ, druže, na sve to. Tebi je to smešno, tebi je to zanimljivo, tebi su te stvari kao da ništa nije bilo. Ta, i ne može. Da, samo vidi, vi ste kroz ove, ti, dobro, sad vi, kad pričam o vezi, vi ste kroz ove reality prošli tako negde vrlo blago, sa ogromnom težinom stvari koju ste uradili, vrlo groznom, zato što niste ozbiljni likovi. Neozbiljni ste. I niste, pa da, vrlo neozbiljni i vrlo... vrlo nekako nebitno delujete zbog svega toga. I to je loše. Da ste roknuli ovo, pa da su vam svi jebali majku ovo ono, više bi vas zapamtili nego ovako, ako vam je cilj da ostanete upamćeni. A ako ti je cilj ljubav i ono što si nam rekla tamo, izvoli, imaš priliku još mjesec dana, pa se lepo gospođice, gospođo bori. Ne mislim da ti je bilo šta strašno sad Gruja nešto uradio. To da je malo psiho nastrojen, da jeste, ta ispiračina mozga do te mere je katastrofalna. Ne mislim da ti je sad nešto strašno uradio, niti te nešto preterano vređao, nikad, uvek se ustručavao nekih uvreda, uvek ovoga, uvek onoga. Ti jesi njega uvek navlačila negde na tanak led svojim koketiranjem sa ovim, sa onim, tamo vamo. Tamo si se prilepila uz anđela, nisi ni ti budala, sela si tu, znaš, malo da njega žackaš. Onda je on našao tebi, udario kontru, družio se sa anđelom, pa te tu negde blokirao, celu tu priču, sve to meni jasno ko dan. To su ljubavne igrarije. Tako da, dobro, možda ja grešim. Drago mi je da ja grešim, nek ste vi u pravu svi. Anđelo, šta? Pričajte. Prvog dana kad si ušao, kakav odnos imamo i u budžetu, ono kad si delio i kad sam ti... Ajde sad, nema veze. Evo neka grešim za tu budalaštinu, ajde, okej. Tako da, tu si negde nedorečena i sve ostalo, kad se napiješ, onda pričaš kako voliš, vamo neke druge stvari radiš, nije ti ništa strašno uradio, ako ga zaista voliš, ako nisi, a teško da si ti negde onako, kad si cvrcnula nešto preterano lagala, ako ga zaista voliš i ako se zaista ne sprdaš, ti se bori. Ako se sprdaš, teraj ga u pičku materinu da bar čovjek zna na čemu je. Budi otvorena, direktna i konkretna i to su stvari koje mogu da ti zamerim. Što nisi otvorena, direktna i konkretna, u tom slučaju, ako ga voliš, izvoli. Ako ne, recimo, aj bre, duvaj kurac, bre, budalo jedna, dobro si mi došao. Nije, niko ti neće zameriti, kad ti nije zamerio što se razvela čovjeka, neće ti zameriti. Ne mu kaže, aj duvaj kurac, majmune, jedan iz lepu sam ti iskoristila, veruj mi. Tako da, veri da izbodeš čovjeka nožem, ne bi ti zamerili posle svega ovoga. Šta čega? A, da ćeš da izbodeš nožem, Aleks. Sećam se ja. Tako da, Marka ostavljam, Mima se šaljem. Hvala ti, Marko. I sad osoba koju sam ja možda priželjkivao već na početku večeri da čujem, ali eto.